Završeni su i ti takozvani najvažniji izbori u poslednjih 20 godina. Bar se tako tvrdilo tokom kampanje. Tačnije, to su tvrdili oni koji su govorili da kampanje usled medijske blokade za njih uopšte nije ni bilo. Oni koji su izbore izgubili, a opet kazuju da su pobednici. Ako neko misli da to nije moguće, moguće da je u pravu. Ili pak možda i nije. Bilo kako bilo, i jedni i drugi su, bar nam tako govore, zadovoljni sjajem podeljenih medalja. Ispravnije rečeno, neko manje, a neko više, ali ono što je najvažnije, ako sam dobro razumeo, gubitnika u izbornoj noći, bar među pobednicima, nije bilo. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Političku zavrzlamu koju ste imali priliku da čujete, pokušat ćemo da odgonetnemo uz pomoć vašeg i mog večerašnjeg gosta. U studiju, pored mene, politički analitičar Dušan Janjić. Gospodin Janjić, dobroveče i vam. Dobroveče. Jesu li na beogradskim izborima dve najjače liste svako na svoj način pobednici ili to baš i nije tako? Pa mogu, svaka lista može da nađe argument za svoju pobedu. Govorimo o listi SNS-a koja je dobila više nego na predsjedničkim izborima i to jeste pobeda i to bez partnera. Dakle, više odborničkih mesta, više procenata i znači ta lista, toj listi ili vođi te liste, da sad jasno da ovi svi prilepci nisu potrebni. I to je jedno saznanje, znači to je dodatna pobjeda jer je sada pozicija Vučića i SNS-a prema SPS-u i onim mnogim prilepcima drugačija. Njegova je volja, hoće ili neće, nema potrebu. Što se tiče liste oko Đilasa, pojaviti se u tom formatu prvi put i dobiti skoro 19%, to jeste rezultat koji kaže da ima šanse ukoliko će lista opstati i nastaviti da radi zajedno. Ako se saberu oni koji bi po ideologiji liberalno-demokratskoj pripadali tom bloku, znači Šapić, Boga mi, pa čak i ta 2% koji su po meni, lično i za mene, jedno od najvećih iznenađenja, to je skoro 30%. Kad bi se pogledalo ko su tu sve pojavljivo s tim i one male grupe, znači, u ovom društvu postoji neka podela koja obuhvata jedan prostor od 70% procenata birača za narodnjake, naprednjake, kako se de zovu, to ste partije narodne orijentacije, to se smatraju umereno konzervativne, i za liberalno-demokratske. Neka koja je, znači, beogradska politička scena došla do one faze dva bloka mogućeg jednog dvopartijskog sistema. Generalno, to bi bila neka ocena beogradskih izbora, je li tako? Utoliko su samo važni. Uz, naravno, ove stranke koje smo spomenuli, a koje su ostale ispod cenzusa. Pričat ćemo nešto o tome kasnije. Naprednjaci jesu pobednici, dakle, ali onako kako ste rekli, čini se prvi put, ajde da kažemo, posle duže vremena, za neka buduća vremena, dobili su pravu opoziciju. Dobili su konture ozbiljne opozicije. Dakle, ta najavljena revolucija, ono što su najavljivali, pa posle 20 godina smena vlasti, potvrdilo se da su u istoriji ništa ne ponavlja. Znači, to su ljudi aludirali na 97. To je zgodno bilo za kampanju, ali to se nije dogodilo. Jer ovo je neko drugačije vreme. Ovo je vreme kada za politiku vama ne treba klasična politička stranka, vama treba jako vođstvo, menadžment, novac i medije. Dakle, dobili su konkurenciju. Sada će se politički život odvijati u ozbiljnoj konkurenciji, a ovi drugi treba da vide šta će. Recimo da postoji još nešto što se nije iskazalo. To stvarno nije dobro šansu, jer nema ko da to iznese. To je levica. A vidimo u Evropi, vidimo svuda, nismo mi mimo sveta, da će se levica u 5 do 6 godina pojaviti kao žestok oponent ove dve opcije. Trenutno, naredni 5 do 6 godina pripadaju naprednjacima i liberalno-demokratskom frontu, da kažem, predvođenim Đilasom, vidjet ćemo šta će oni uraditi. E sad, kad govorimo o rezultatu eto, te liste oko Đilasa, oni su osvojili 154.000 glasova, ako se ne varam, tu negdje, i jesu se pozicionirali kao lideri opozicije. Pa, znate, u Srbiji moramo da govorimo sa mnogo ograda. Dobro.
ali bilo bi logično da jesu. Jer nas vreme uči, odnosno istorija nas uči tome. Bilo bi logično da je, da, moje lično iskustvo i političko iskustvo koje nije bilo slavno, ali mnogo sam naučio sa aktivnom Srbijom. Dakle, mislim da se pokazalo da je Đilas taj koji ima mogućnost da organizuje kapacitete i da predvodi opozicioni blok. Da li će ovi drugi biti dovoljno pametni i nedovoljno sujetni i prihvatiti, modaliteti mogu biti različiti, ne mora to da bude stroga kontrola, to više kao jedna horizontalna struktura. Mislim da Đilas iz svog biznisa je dokazao da ume da bolje upravlja horizontalnim strukturama nego centralizovanim. Znači, to je onda ozbiljan potencijal već za naredne parlamentarne izbore. Da, mada je imao, moramo da kažemo, veliku podršku pre svega Narodne stranke Vuka Jeremića, ali moram da vas pitam što se tiče i Vuka Jeremića pa i Saše Jankovića. Dakle, na prethodnim predsjedničkim izborima Jeremić i Janković u Beogradu su dobili negde oko 280.000 glasača. Sad su se ti glasovi sveli na 154.000. Dakle, šta nam to govori? Jesu li ti predsjednički izbori odmogli boljem rezultatu? Da li je ta euforija koja je vladala u tom trenutku sada, posle svega što se dešavalo, splasla ili je razlog na nekoj drugoj strani? Pa vidite ovako, od tih, da kažemo, vođa sa opozicijalne strane, dvojica su se profilisala. Znači, Đilas i Šapić. To je sve isto jezgro. Jeste isto jezgro i logično bi bilo da idu zajedno. Što se tiče Vuka Jeremića i Saše Janković, koji su učestvovali na predsjedničkim izborima, dakle, oni ovoga puta nisu mogli taj svoj pojedinačni kapital da do kraja eksploatišu, jer se pojavio Đilas. Da li bi dobili više ili manje, to je sad druga priča. Sad je tu ta veština, zato govorimo o horizontalnim strukturama. Znači, mi bi mogli reći da ta buduća opozicija ima najmanje 4 poznate ličnosti. Jer kad vi jednom dobijete 200.000, vi preko 100.000 u Srbiji, a dobijali su više Jeremić i Janković, znači imate 4. Znači, vi ako idete kao strukturiran pokret sa timom, imate velike šanse. Jedna, naravno, mora bude prvi među jednakima i očigledno da je to Đilas, ali ova dvojica... E sad, kad ja pogledam tu sliku, tu još nešto nedostaje. A to je? Tu još nešto nedostaje, to je sad njihova odluka. Da li oni hoće u prvoj fazi samo se drže liberalno-demokratskog fronta ili će da krenu ka levici? Ali tu je negde Borko Stefanović koji je bio... Pa Borko je unutra, ali očigledno tu nešto ne ide. Mora ili se podrži da to proširi. Čak ja mislim da ta vrsta, meni je jako blizak čovjek, jako mi je teško da govorim kad ljude znam. Trudim se da znam i taj program. Mislim da taj program u Srbiji ne može da proći. Govorite o Borku Stefanoviću. Taj program u Srbiji ne može da proći. Da li može jedan modifikovani socijaldemokratski program? Da. Boris Tadić ne može. A o kojem delu programa govorimo? Sad govorimo, pa ono, znate, kao Siriza. Borko je malo kopija Sirize, ali mi nismo Grci. Ali mislim da ono što, pošto Boris očigledno završio karijeru Tadić, da ono što je on nosio kao potencijal sa mlađim saradnicima, što nosi Borko Stefanović, da to može, ali to sada ovi liberalne demokrate treba da im daju prostor. Da ih malo profilišu. To je sad pitanje njihovih unutrašnjih dogovora. Ja pretpostavljam da će oni doći do toga, da ne treba ja da im s polja govorim, da će oni doći do toga jer već sarađuju, znaju se dobro. Ako bi tu sad nastao taj, da kažemo, levičarski zalet, onda oni to pokrivaju. Ali ja ne isključujem da nastane potpuno nova stranka. Pa to vas pitam, da li je Borko Stefanović kao ličnost adekvatan, jer se uglavnom se u Srbiji glasačko telo vezuje za lidere. Dakle, da li je Borko Stefanović kao takav profilisan za vođu toga, ajde da kažemo, te levice, ili bi trebalo možda da, ili će možda izaći neko drugo? Prvo ovako odmah da kažem, harizma je ono šta vama drugi pridaju, ali mora da imate neke kvalitete. Znači, Borko Stefanović ima kvalitete. Da bi njemu to pridodali, treba iza toga da se oseti magija medija ili moći.
novca ili moći. Znači, to trenutno nedostaje. Ali on kao čovek, kao pojedinac, ima program, mora da se koriguje. Pa ja lično mislim da će to ipak nastati, da sad ne pričamo o tome, sačekajmo 10-15 dana, možda mesec dana, ipak jedno novo pakovanje novih ljudi, mladih ljudi, uglavnom su ispod 30 godina i ne vidim, možda će to biti iskušenje za Borka da ide sa njima. Da ide sa njima, to bi bilo negde oslobodilo ovaj liberalno-demokratski front, ne bi imali onda klasičnu, da kažemo, dvopartijski sistem, jer ja lično mislim za 5 do 6 godina tek ta levica može da dobije izbore. Borko je mlado, možda čeka. Može da čeka ako želi, možda će se on naći u tom novom pakovanju, mogu oni da prave i privremene aranžmane, znate, da ove liberalno-demokrate daju donekle prostor, ali oni će ga onda ograničavati, znate, ali neće da neguju, to je u politici kao u životu, da neguju i da time gube sobstveni identitet. Dakle, ako sad govorimo o perspektivi... Dakle, potrebno je odvojiti prosto... Ako sada govorimo o perspektivi dolazećih parlamentarnih izbora, to je za 2 godine, jel? 2020, jel tako? Onda je to sad zaista sve u rukama procene ove četvorke. Trenutno se oni pitaju, znači da budem, ja sam Đilas, Šapić, Janković, odnosno Jeremić i Janković. Kada govorimo o Narodnoj stranci, odnosno o Vuku Jeremiću, kad ste to spomenuli, oni postoje svega 6 meseci. Čini se za to vreme značajan rezultat. Nema spora, znate šta, ja sad opet moram kažem da imam jako... Govoreći o infrastrukturi, jer oni jesu učestvovali u Boru i... Imam jako pozitivne iskustva od ranije, kad Jeremić nije bio u politici. Mene je malo iznenadio što se profili su suviše desno, da je velika gužva. Očekivao sam da će on malo da ide ka socijaldemokratskom bloku, ali to je moja pogrešna percepcija. Ipak ljudi nose svoje opredeljenja. I to je ozbiljan rezultat i vidite, on ulaže ozbiljnu energiju. On barem radi, njemu ne može se reći, verovatno pije i kapućino, ne znam, za pivo ne verujem, ali on radi. On je jedan od ljudi koji rade ozbiljno na političkoj karijeri i na karijeri uopšte. E sad, kada govorimo o rezultatima izbora, spomenuli smo i njega, dakle, Aleksandar Šapić, iznenađenje ili ne? Znate, ja sam... Kada govorimo o tome da ide bez infrastrukture sam... Sad ću vam reći sportski. I 9%. Ja sam upoznao čoveka iz Rusije koji je bio u prilici da učestvuje u tom najvećem tada finansijskom aranžmanu koji je napravljen za nekog vaterpolistu u svetu. To je bio Šapić. I oni su, Šapić, imali ogromnu korist. Da su onda odlučili da mu se ipak zahvale pre roka. I on je meni ovako objasnio. Šapić je potpuno genije. On može sam da pobedi ceo tim, ali može i da vam razbije tim. Dakle, to su ljudi izuzetne snage. Ljudi izuzetne snage, dobre organizacije, ali ne veliki sistema. Ja ovako sam bi gledao stvarno s polja. Ja imam utisak da oko Šapić ima 50 do 100 ljudi i da oni vrlo uspešno rade posao. Jer ako vi prođete verifikaciju da ste već bili predsednik opštine i dobijete dobar rezultat na toj opštini, predstavljate ozbiljnu opasnost imenu Vučića i SNS-a, konkurenciju, ne kažem opasnost, onda vi zavređujete. Ali tu je problem, može li Šapić biti, bio on deo tima i taj tim je pobeđivao. Kad bi Šapić igrao, pobeđivao je svega i gubio je nemoguće situacije kada, govorimo u iskustvu Rusije, profesionalnom... Kada je solirao. Kada on nije hteo. Kad mu dođe i neće, tako da je to, ali sad ljudi se menjaju, ali to jeste jedna karakteristika. Ako pogledamo kampanju, moram vam kažem da se on najmudrije snašao. Za njega su svi drugi radili. On jednostavno nije teo da uđe u prljavu vodu, dok se drugi svađali, on jednostavno stajao sa strane. I konstatovao samo, ja ovde nemam, ne želim da se nadvikujem, nemam prostora. Verujte, to je slanje jedne zrele poruke koja kod birača stvara uverenje, taj čovek ima koncentraciju, to je ozbiljno obrazovan čovek, to je čovek koji ima kontrolu nad sobom i situacijom, znači on ima ono što uliva sigurnost.
I to je ta takozvana dobra igra Šapića. Ali ja moram da vas pitam, tih njegovih 70.000 glasova, dakle, kolika je to vrednost, odnosno i sam Šapić kao pojedinac, kada govorimo o Republici? Samo kao tim. I tu nastaje problem. Da? Može li on biti deo tima? Znači, to je to. Ok, šta je sa strankama koje su ispod cenzusa? Pa, znate... Demokratska stranka, Srpska radikalna stranka, DSS. Dakle, ne govorim sada, to su velike stranke. U ovom trenutku možemo, prokomentarisat ćemo i Dveri, odnosno DJB, Ne davimo Beograd, isto ima uspešan rezultat, ali ove stranke koje poznaje politička scena odavno, dakle, Demokratska stranka, SRS i DSS. Znači, Demokratska stranka Srbije je bila jedna vrlo mala stranka. Sve do 99. I ona je nastala kao jedna od frakcija odvajanja od Demokratske stranke. Ona je jednostavno u jednom momentu, a taj moment je počeo posle bombardovanja i 2000. godine, bila jednostavno prepoznata adresa. Dolaze promene, to je bila prepoznata adresa na kojoj su nahrlile stotine hiljada ljudi. U momentu kada je Koštunica morao da, ja sam mu savjetovao preko Zorana Drakulića, da mora dovede direktora i da to zaustavi, bukvalno popisivanje članova, mislim da su imali već 150.000 ljudi, od onih 6-7 hiljada kog su dočekali na Koštunicino ime pobedu. Dakle, ta veličina DSS-a imala je opravdanje u tri stvari. I jako dobro postavljen statut i organizacija. To je odradio taj Mile Tomić, koji inače je i odličan predavač političkog menadžmenta i sportskog menadžmenta po Rusiji i ovde. Vrlo moćne ljude koji su verovali u ideju, Koštunicinu, znači od Rakulića na ostale. I imali su Koštunicu koji je ulivao sliku čoveka koji je principijalan, nekorumpiran i koji zna. Da li je njegovim odlaskom tog trenutka DSS izgubio identitet? Pa kad su izgubili vlast, izgubili su ove koji su tu došli zbog vlasti. Tu je došlo i bivšeg JUL-a, i SPS-a, i to je bilo i vojnih struktura. I ja stvarno otvoreno govorim, ja Koštunica je jedan od ljudi koji najviše cenim i u privatnom životu. Mnogi moji prijatelji su bili u toj stranci. To je bilo, to vam je DB punio. Ja sam jedan od onih koji je prošao 28 informativnih razgovora. I da je svaki razgovor završavao, profesore, što mučite i mene i vas? Idite u DSS da budete potpredsednik ili dođite u Institut za bezbednost da predajete. Ja sam odlučio da odem iz Srbije. Dakle, ja znam, ja sam to u Voji rekao, čuvaj se, punete stranku. Znači, odlazeći su ljudi Miloševićevi, i DB-a i ostali vojske to punili za sebe da bi imali taj blagi i tu se već promenila ideologija i pokret stranke. Znači, čim se izgubi vlast, ti ljudi odu. E, zato se to raspalo jer nema više Voje Koštunice da sačuva na 4-5 hiljada. To je sada bila jedna priča. Ali negde su se nekako donekle držali i parlamentarna i cenzus na parlamentarni izbor i tako dalje, ali sad 1,1... Pa vidite, vi ste imali posljednju šansu spasa im je dala Sanda Rašković-Ivić. To je bila činjenica. To je žena koja ima i samostalno svoju težinu. Ona je sad koliko, mislim da je kod Jeremića, ne? Nije imala, bila je u koaliciji. U toj koaliciji. Dakle, ona ima svoju težinu. A to je bilo, ovo više nema težinu. Ja se izvinjavam. Pa vi ne znate gde je Samardžić, pa ne znate koji je pravi DSS, pa koji nije pravi. To je Sanda Rašković-Ivić, potpredsednica Narodne stranke u ovom trenutku. Da, donela je svoju... Ona ima neku težinu, ona je dovela jedan deo ljudi, vrlo kvalitetnih. Mislim da je ovaj Jovanović ne može da obnovi stranku. Objektivno je fin čovek, ali jednostavno ponekada gledate ga u javnim nastupima. To što je on ispričao o Kosovu, znate, pa to možete vi da mrzite Vučića, možete vi da idete apelom kao dobrom stvari, ali morate taj apel da razvijete kao pokret, a ne da vam bude glavni cilj da oštetite Dveri i da preuzmete politički savet Dveri. Da li su oni hteli ili nisu, ja to ne govorim, ne govorim o rezultatu. Ja sam očekivao da će DSS preko apela za odbranu Kosova i Metohije da napravi taj skok. On ga nije napravio.
Dakle, mislim da je to završena priča, jer su to Vučićevi pokrili, taj prostor. Tu je Vučić. Srpska radikalna stranka? Pa, to će uvek da ostane u Srbiji. Srbija ima te radikale, Šešelj je završio svoju priču. Mislim, to je jasno i da nije bilo, imao neka iskustva, ima jedan deo... Da je danas izjavio da neće podnositi ostavku na mesto predsednika stranke, iako je rekao, mislim da je upotrebio izraz da su radikali samleveni. Čini mi se da je taj izraz upotrebio, ali je rekao neće. Neće biti radikala, bit će Vojislav Šešelj. Pa on je pre radikala bio Srpski četnički pokret. On je bio fenomen još kad je bio mlad, doktorat, kad je radio, već je bio politički fenomen. On je bio jedna pojava, to se ja rekao kad je on izabran prvi put u parlament, da on je jedna biološka pojava koja proizvodi političke posljedice. I on će tu i da radi dok je živ. Ali na tome ne možete praviti uspjeh. Tu je sad bila neka solidarnost bivšeg člana i đaka Vučića. Obnovili se oni koji su se držali. Vrlo malo je odbora ostalo lojalno dok je on bio i u Beogradu i to sebe što prikupilo oko njega, ali to neće da sledi ni sina, ni... Dakle, Srbiji će opet neko da napravi radikalnu stranku. Srbija treba taj nacionalistički radikalizam koji ima jednu dozu socijale i staljinizma, ali verovatno s nekim novim ljudima i bez tog tereta ratni zločina. Dobro, kada govorimo o Demokratskoj stranci, možda i najveće iznenađenje, ajde da kažemo, u ovom trenutku. 2,2%, ako se ne varam. Mislim da je kraj, ne možete nikoga... Ja sam se lako malo navijao za njih, očekivao da budu preko cenzusa i da onda uđu u ovaj liberalno-demokratski taj blok. Da li, zašto nisu ušli, ko je ostao iza Šutanovca, ne znam. Da li je to možda i bila ideja liberalno-demokratskog fronta, da ih ne prime, pa da im ostane, na primjer, ime Demokratska unija. Mada su oni govorili, i kod mene u emisiji su govorili da crvenih linija nije bilo, da prosto Šutanovac je hteo da ide sam, kako bi na neki način sačuvao identitet stranke. To su bili neki od razloga, ja kažem samo, ne znam šta je bilo ispod, ajde ono narodski rečeno, ispod žita, ali tu su bili neki razlozi da se sačuva identitet stranke. U ovom slučaju, Šutanovac ne samo da nije sačuvao identitet stranke, nego je u dobroj meri doveo i pitanje svog vođstva stranke u narednom periodu. I tako i pogledate od početka, to je inkubator koji je pravio nove grupe i stranke. Zašto? Zato što je bilo puno individualno jakih ljudi i možda previše intelektualaca. I oni ne mogu zajedno. Od Čavoško koji je prvi izašao, Miloševića, Nikole, pa do Koštunice, pa pogledajte sve ta sjajna imena. Svi su oni ostali nešto u politici, ali stranka se kruni do određene tačke. Da vi sada, kada ste imali stečaj, odnosno imali dugove, kad su vam dugovi verovatno otkupljeni od nekoga, kad vi nemate pare za kampanju, ja razumem, to je herojski otpor. Ovo što je Vodinelićka prihvatila da bude, ne znam kako se to zove, da izađeš, tu nema, tu očigledno bilo jasno da izađeš u jednu tešku borbu da bi sačuvao ime koje nije ono što ljudi iznutra misle. Ja razumem zašto oni misle to ime tako, ali za one koji smo kao i ja bili s druge strane i koji su, zahvaljujući Borisu Tadiću, naučili šta znači monopol Demokratske stranke koje on napravio i sve ove zakone koje on napravio, koje Vučić sad koristi. Pa znate, vama je jasno da je Demokratska stranka srljala u monopolizam vlasti, da nije razvijala unutar demokratsku dinamiku, da kogod je teo nešto novo, morao je da ode. Institucije, to je Đilas govorio da prosto nisu razvili institucije. Vuk je kad je osvojio to, kad ga je podržao 20 nešto odbora, on je bio prinuđen da ode. Tako smo mi napravili aktivnu Srbiju. Od dela, odbora, i onda je počeo obračun sa aktivnom Srbijom. Dakle, to mora da umre da bi se razvila demokratija. Pa Tadić. Pa mi imamo prijave, krivični postupak i dalje traje za krađu dokumenata. Imamo sva dokumenta, ali to je negde tužilac. Sad je bila ova koja je sada, vidim, republički tužilac, slonila sa strane. Dakle, ali mislite li sad da je u ovom trenutku... Govorimo o 2011. Da. Mislite li da je u ovom trenutku sada, dakle, ovo kraj
demokratske stranke kao takve? Oni moraju da umru da bi bilo demokratije u Srbiji, ja vam to kažem. To ime mora da umre. Da li će posle nekog perioda ta demokratska unija ili to što će napraviti ovi, ponovo uzeti ime demokratska partija, na primer. Ali DS mora da ode. Verujte, jer to više nema prođu. Jer je to jednom momentu kao što je pokušavao Vučić. Da uzme i levicu i desnicu i sve da drži i da se 18 do 22% drži 100% vlasti. To je formiralo model ljudi. I to je da se Tadić ne snalazi. On danas govori kao maršal. On će iz drugog reda nešto podrži. Ma nema drugog reda, čovječe, nemaš vojsku. SDS nema vojsku. A pokrivaš prostor levice koja zaista treba da nastane. Pa i tu nastaje... A kako onda, ajde, moram da spitam, dakle, kako onda komentarišete tu razjedinjenost opozicije po pitanju beogradskih izbora? Da li je moguće da zaista Dragan Šutanovac, pa i Boris Tadić, koji se priključio Šutanovcu, nisu bili svesni da srljaju u propast? Znate šta, ja mislim da su oni svi bili svesni i da su oni dobro shvatili. Pričali su oni da je ovo obračun i tako dalje, promjena vlasti od 97. i ostalo, ali objektivno su se našli u pozicijama da se bore za sopstvene identitete i entitete. I to je već narušavalo zajedništvo. Evo, uzmite ove ljude koji su se pojavili kao ova patka. Pa oni nisu razumeli od početka. U njihov uspeh, one velike demonstracije, bio ugrađen i DS, i Jeremićevi, i drugi birači. Kod nas jednostavno pojave ljudi koji nemaju dovoljno političkog znanja i iskustva. Prva izjava vođe toga čoveka je bilo čim je napravio taj prvi demonstracije, rekao je u Srbiji, niko ne zna šta je politika, mi smo došli da ih naučimo. Nemoj, imali smo Dobricu Ćosića. Dobrice, nemoj da budeš novi Dobrica. Dakle, to je problem da vi imate, da se ljudi previše bore za identitete, a nemaju strukture i pokrete za sebe. Imaju projekte. Ovde postoji pokret. Ali iza Đilasa postoji pokret. Da li su se svesno kockali? Dakle, da li su zaista bili ubeđeni u to da će sačuvati identitet, da će proći cenzus, ili su se svesno kockali sa... Jer ovaj rezultat je zaista katastrofalan po sam identitet stranke, kako ste sami rekli, ali vidite, kako ko? Sad ovi patka, oni mogu kažu, pa dobro, ovo je početak. Da, ne govorimo o njima, govorimo o demokratskoj stranci. To je sve krnjenje toga. Demokratska stranka verovatno nije imala izbora, pretpostavljam. Ili je to potpuno pogrešna, ako je imala mogućnost da se pridruži. Da, imali su, de facto su imali. Onda je to pogrešna procena. Onda je sujeta pobedila raciju. A kada pričamo o tome, o glasačima koji su glasali za Ne davimo Beograd, da li mislite da bi ti glasači glasali i za listu koje, konkretno sad govorimo o listi oko Đilasa, ukoliko, ako bi se desilo da se Ne davimo Beograd pridruži toj listi? Pa onda bi ta lista, a mislim što biti budućnost te liste. Znači se ja govorio o horizontalnim strukturama. Da je ta lista organizovana kao, ali nije bilo vremena, kao horizontalna struktura, ovi bi donosili 4-5% patka. Ali patka sama, sad je potrošena. Ali taj potencijal kod mlađih ljudi, kod tih nekih alternativnih pokreta delovanja postoji i to je potvrdila i njihov rezultat, ali i na desnici i zavetnici. A kada govorimo, spomenuli smo Sandu Rašković Ivić i to da je ona došla i donela deo nekog svog identiteta u Narodnu stranku kao potpredsednica stranke. Koliko je to pomoglo, da kažem, glasačima da se opredele za Narodnu stranku, odnosno za tu koaliciju, a koliko sa druge strane je odvuklo možda neke glasače koji ne žele da vide ostatke, na primjer, DSS-a ili tako nekih stranaka? To zaista treba dubinska analiza. Ali ja ću reći zaista moje osjećaje. Ona je kao ime svojim radom i Raškovićem. Magnet za deo birača koji žive sad u Beogradu, nekad su živjeli u Hrvatskoj. Ja to pouzdano. To je magnet.
da koliko je njen euroskepticizam sad doprineo Jeremiću, dosta, jer i on gradi takvu poziciju. Ali koliko Đilasu, to je drugo pitanje. Mislim da je više doprinela narodnoj stranci nego ukupnom rezultatu. I to je taj unutrašnji problem, što smo rekli, da su ovo bili programski izbori, a očigledno nije moglo, jer bi znaju svi ovi sa što ja pričam, pametujem, oni to dobro znaju, oni su dugo u politici, onda bi oni jednostavno ne bi dozvolili da ono što se dešavalo 6. juna, izvinjam se, 6. marta, kad je proglašena strategija proširenja, to kapitalizuje Vučić. Da Vučićeva stranka kapitalizuje proevropske glasove, koji prirodno pripadaju Đilasu, toj struji. Znači, tu je sad uloga, to je problem Narodne stranke, što sam vam rekao kod Jeremića, se on gura na jedan prostor koji SNS vrlo čvrsto drži, a pri tome SNS ima apsolutnu fleksibilnost, pa može da bude danas evropljanin, sutra proruski, a preko sutra euroskeptik. Dobro, da li se sada, evo, prokomentarisali smo, dakle, ono što se dešavalo u opoziciji u nekim strankama koje su učestvovali na tim izborima, da li mislite da se sada u ovom trenutku nešto promenilo? Da li su neki naučili lekciju ili nisu? Pitam to zbog nekog budućeg vremena. Dakle, koliko je u nekom narednom vremenu moguće očekivati prisjedinjivanje tih stranaka u ovom bloku? Dakle, prosto, ajde da kažemo, ono što jeste činjenica u ovom trenutku, gubitak identiteta DS-a i onda ulazak u taj opozicijni blok o kojem ste govorili. Moram sad opet da kažem nešto lično, jer ne bi moralno osjećao pravo da govorim o što ću reći. Ja lično sam shvatio 2016. Aktivna Srbija koju ja vodim nema šanse. Znači, da li sad mogu se ja da kažem pa narod nije zreo, odnosno političke okolnosti. Ja razmišljam o čemu je reč. Pa ja ne razumem novi model politike. To ne znači što priča Tadić mladi ljudi. Ne. To bi i starije ljudi kao Đilas i ostali koji razumeju. Šapića tu komunikaciju. Janković. Dakle, nije to reč generacijska. To je reč da više nema strogo strukturiranih stranaka. Sad se vraćam na ovo vaše pitanje. Dakle, šta su ovi izbori nama u stvari doneli? Ma nema ni naprednjaka. Ljudi, to je iluzija. Šta je Srpska napredna stranka? To je jedna masa organizovana oko interesa, kao i svi drugi, plus sastavljena od penzionera preko Vulinovih, Ljajićevih, da li ih ima, da li ih nema, teško je utvrditi, i oni koji veruju u vođu. Znači, to je... Vođa je tamo, ja mislim, 90%. Kult vođa je ono što... Kult vođa je autoritaran, vođa vešt, može od levog do desnog, onda se pojave ljudi, takozvane male zvezdice od 5 zvezda, kao što su Žika Nikolić Šarenica, kako ga zovu, koji ima neku, kako kažem, zavarošane magiju komunikacije, onda se pojavi neko ko je bio protiv Vučića, pa sad je kod njega, a bavi se baletom. I onda, to je veliki cirkus koji gostuje u vašem gradu, ali koji ima širok spektar da privuče publike. Ovde to sada nije nastavio. Ja ne bih voleo da se politički život u tom pravcu odvija. To je loše za Srbiju. Ali šta je nama sada pouka? Ipak mora doći do jednog konstituisanja SNS-a. Tu odatle sve počinje. Rušiti Vučića nije model. Kao što smo dugo godina trošili da vičemo, da slušate svaku budalu samo zato što viče dole Milošević. Ne, to nije uspelo. Znači, rušiti Vučića direktno nije model. Ali Vučić, ako se ne rekonstruiše u neki pokret republikanaca, govorim američkim jezikom, umereni konzervativaca, kome će onda i tekako trebati neko kao Jeremić i ostali. To deluje sad jeretički. A neće mu trebati Dačić. Onda je to sazrevanje političke scene. Ja mislim da je s beogradskim izborima počelo sazrevanje političke scene, da su se pojavili neki novi igrači kao imena,
i da se sada mnogo lakše konstituisati te prve dve vodeće linije, liberalno-demokratsku i ovu narodnjačko-naprednjačku. Dobro. Ako govorimo o samom izbornom danu, kako biste prokomentarisali sam izborni dan iz opozicije? Su govorili o raznoraznim predizbornim nepravilnostima, popunjavanju biračkih spiskova, takozvanim fantomskim biračima i tako dalje i tako dalje. Dakle, ono što je činjenica, to je da posmatrači OEBS-a na ovim izborima nisu bili. Da, bile su ambasade, bile su dve ove nezavisne CRTA i CESID. Dakle, to je ipak bila jedna procena spolja. I oni se razlikuju, to moramo da kažemo, CRTA i CESID razlikuju se u viđenju da li je bilo nepravilnosti ili... To je bilo spolja jasna procena da to možda za Beograd jesu važni izbori, za Srbiju nisu, ni za nas nisu. A jedan od razloga što je to tako, što je Vučić vrlo vešto kapitalizovao strategiju proširenja Evropske unije. Vrlo vešto. 6. februar mu je odlučio izbore. U kom smislu? Izvinjavam se, da, 6. februar. Pa zato što je prihvatio proevropsku priču, a u međuvremenu stigao Putinovo ordenje i gotovo. Pokrio mi je. Sada se vratimo sam dan glasanja. Da. Pa znate, kad god smo, evo i ja sam učestvovao nekoliko izbora od Miloševića na ovamo, uvek smo mi gledali da se neki novac daje, neko ulje se deli, neke kombije nekog voze. I tu je samo SNS to doveo do savršenstva, jer ima dobru organizaciju, iskustvo, još od radikala, novac, i to je stiglo do savršenstva. Naravno da je to sve protivdemokratski fer izbora, ali nažalost to je već tradicija. Ako ima ono što je ključno, to je moja zamerka zakonodavstvu gospodina Tadića. O finansiranju političke. Pa izvinite, krivično delo je korumpiranje birača. To je korupcija. To što ti njemu daš 20 evra, 30 evra, šećer, brašno, to je korupcija. To se krivično govara, stranka zabranjuje, ali mi nemamo to zakonodavno. Mi smo ušli već u domen kriminala sa takozvanim manifetlucima biračkim. Da neko fotografiše list i... To je i ranije bilo. Sad je izbilo se ova druga strana koja zna kako što radi i radila je nekada. Sad znala šta treba da slika. Mi kad smo pripremali naše svojevremeno za aktivnu stranu, mi smo ih učili kako će ovi da rade. Nismo imali pare da imamo sigurne glasove. Danas je Đilas govorio o toj kupovini birača republičkim novcem. On je rekao, citiram, iz budžeta Srbije 3 dana pred izbore uplaćeno je 2 miliona evra Centru za socijalni rad, kojim je, kako kaže SNS, mogao da kupi 70.000 glasova. E sad, Đilas istakao da mu nije jasno iz kog razloga to nije uplaćeno 10 dana kasnije, a ne 21. februara. Pa znate šta, evo, to je samo jedan od dokaza za što ja govorim. Imaju oni dovoljno snage, imaju oni dovoljno parlamentaraca, imaju oni dovoljno uticaj u Beogradu, pa nek se izbore za ovo što govorim. Kažnjavanje je korumpiranje birača. Znate ko je bio prvak sveta u tome, Rasim Ljajić. Vi ga ne vidite. On je naveo, Đilas se najavio zapravo krivične prijave protiv... Pa zato ide ta socijala, znate preko koga ide, već tradicionalno. Znači, to je, mora da se ide krivičnim prijavama, mora da se ide promenom, neće puno raditi krivičnim prijavama, jer trenutno zakonodavno nije, ali treba da proba. Treba se ide inicijativom kao promeni zakona o finansiranju političkih aktivnosti i mora da se ide kao Ustavnom sudu. Pa molim vas... Mi smo podneli, kad je Tadić organizovao tu krađu, apsolutno je protivustavno da u Srbiji vam treba za osnivanje stranke 10.000 potpisa, gde vi morate da donesete i dokaz da ljudi imaju biračko pravo i da platite 5 evra za to. 10.000, a kome se oduzima biračko pravo? Nikome. To je izmišljeno da ne može da napreduje. I ja sad pitam, odakle biračko pravo, na primer, gospodinu Dodiku? Odakle? Ne da govorimo o politici. Znam ja da ima državljanstvo. To čak i po društvenim medijima bila šala Mile Srbin je glasao, hoćete li glasati vi? Dakle, Milorad Dodik, predsednik Republike. Ja sam bio pristan u Banja Luci kad je Vuk Jeremić napravio tu grešku. Pošto je prošao zakon o dvojnom državljanstvu, on mu je pred onom masom diplomata stranih uručio formular. A
Ali jedno je državljanstvo, a ne možete imati dva prava glasanja. Tamo gde plaćaš porez, tamo glasaš. E, to je deo koji mi nemamo u izbornom zakonu. Zato koliko mi imamo sivih birača? Koliko mi imamo sivih birača? Sve ove iz Republike Srpske, iz Crne Gore, sve Srbe... A da li je iluzorno očekivati, gospodine Janiću, kada govorite o tome da bilo koja stranka koja dođe na vlast, evo sada, uskrati sebi tu mogućnost da na izborima, u Srbiji se to otvorena priča, dakle, svaki izbori 3-5% stranka koja je na vlasti već ima glasova. Ne, neće oni to sebi uskratiti, to će im Evropska unija uskratiti kao što je Hrvatska uskratila. Jedno vreme je ta takozvana, mislim da je bila 13. izborna jedinica, dijaspora, odlučivala uvek u korist HDZ-a i odlučivala ko će da vodi Hrvatsku. E sad je kod nas dijaspora integrisana. Izvinite, Dodik je dijaspora. I ne želim još da govorim o sramnoj poruci koja se šalje ljudima iz Republike Srpske, da njih vodi čovek koji je tamo zvezda, koji je moć, koji izlazi na lokalne izbore da podrži, ne znam, Maloga ili Janjića. Da ne kažem da je taj moralni šamar koji on dobio, koji nije bio planiran, strašno odjeknuo mrežama i Srpsko. U to doba njegov protiv kandidat za mesto u predsedništvu Bosne i Hercegovine. Ivanić se nalazi u manastirima, obilazi Srbe i manastire na Kosovu. Sad samo to stavite. Ko tu šta radi za interese Srba i za Srpske? Dakle, to je jedan skandal neviđenih razmera. Ali taj skandal nam govori, Mile Dodik sigurno ima svoje papire, samo nama govori da naši papiri ne valjaju. Znači, može se glasati samo tamo gde stvarno radite i plaćate porez. Vi plaćate porez u Australiji i Ameriku, a onda popujete ovde kako da se vodi u Beogradu politika. Vi drmate Republikom Srpskom i onda dođete na vikend i odlučujete o Republici Srpskoj. Ja nisam protiv toga da ljudi odlučuju, ali mi mora znamo da kad uđemo u Evropsku uniju, moći će svako da kupi stan gde hoće. Da li mu to donosi biračko pravo? Čak i kad mu daš državljanstvo, zašto mu daješ i biračko pravo? E onda tek dobija smisla ono što je Tadić prepisao. Da može da stranku pravi neko ko ima i biračko pravo. Sad to nije imalo smisla, sad je protivustavno. Da. Kada govorimo o samim izborima, ajde prokomentarišemo malo i kampanju. Nismo imali prilike nas dvojice da govorimo o tome, dakle, pojavljivanje u medijima. Iz opozicije govore da kampanje nije ni bilo jer su bili medijski blokirani. Opet, s druge strane, danas je na konferenciji za novinare zabranjeno nekim medijima da uđu na Đilasovu konferenciju. Dakle, hoće li se to ikada u Srbiji promeniti? Šta je potrebno da bi se to promenilo? Da bi opozicija izašla iz medijskog mraka, a pozicija postala svesna da još nekom treba ustupiti prostor medija? Pa neće. Dok su ovakvi političari i ovako strančarenje, neće se promeniti. Ajde se bojimo objektivno. Dakle, da, tačno je. SNS je imao potpuni monopol nad Pinku, Studio B, Happy i još neke lokalne televizije. A ne sve. Gde su čak vlasnici, vrlo važni ljudi. Govori se i o RTS-u, pa iz opozicije kažu da u vreme Borisa Tadića Vučić je mogao da dođe na RTS, a sada nemoguće je da dođu ni Đilas, ni Jeremić do dnevnika RTS-a. Onda sam ja gledao neke pogrešne programe. RTS je generalno u krizi uređivanja, to je firma u rasulu. Pogledajte od ove skaradne serije pa nadalje. Ali mogo sam tamo da i čujem. Nisam imao šta da čujem. Gledao sam ih. Tačno je da je novinarski RTS pao na jedan nivo koji postoji, na primjer, ponekad u Pinku, da često, ja moram često da izađem iz tog studija i da mojim prijateljima koji tamo rekao, ne možete tako razgovarati. Mi imamo jednu nekulturu gde se onda nadvikuje, pljuje i onda je to zaista ovog puta preplavilo i RTS. Ali, pazite, bilo je i televizija kao što je vaša, kao što je N1, gde su dobili šansu, odbijenu da saopšte programe. Setimo se moći Sky televizije. Znači, ako ti dođe vreme
Ali kada govorimo, aj sad govorimo o nacionalnim emiterima, dakle, televizija naša jeste dala prostor opozicionim političarima, međutim i naša televizija imala taj problem da smo skinuti sa KDS-a, dakle, skinuti smo jednog kablovskog operatera kojim upravlja država. Razlozi su potpuno nebitni. Dakle, imali smo ugovor s tom kućom, skinuti smo. Iz kog razloga? A opet s druge strane, te televizije koje spominjete, dakle naša, N1, oni su kablovski operateri. Govori se o televizijima sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, hoće li se nekada... 0,2, kao zovu, prva... Da, O2, O2, prva... Sve džabe potrošeni nacionalno. Hoće li se, gospodine Janjeću, to vas pitam, hoće li doći vreme da se u Srbiji to nekada promeni? Dakle, da televizije sa nacionalnim emitovanjem vide i opozicione političare u kampanji? Pa, ja sam rekao, hoće, ali ne dok je ovaj model. Dakle, dok je ovaj model stranačkog delovanja i ovaj model finansiranja televizija i ovolike nacionalne frekvencije. Drugo, objektivno dolazi doba digitalizacije i sve to što oni imaju. U stvari, priča o nacionalnim frekvencijama je priča da oni uzimaju pare iz budžeta i rešavaju problemi i pojačavaju svoje kapacitete. Toga se, nažalost, nije odricala ni Demokratska stranka, ali ja i dalje stojim da su to nefer uslovi, to podržavam, da to zaista jedna golgota kad vi treba da radite od štapom i kanapom. Nije to samo što vi radite, nego je dovoljno da vam upusti jednu vest lažnu ili da jednu unutrašnju raspravu na nekom tvitu da upotrebi kao rasulo u stranci. Sve ste se priča, ne znam, ovaj Radulović napao ovoga, ovaj ovoga. To je ta zloupotreba koja je vrlo vešto rađena iz ovog drugog, vešto, koja je rađena iz ovoga. Pa ja lično znam šta znači kad nam puste sliku sa Haradinajom koja je mala fotomontaža napravila. I vi onda možda radite mesecima. Znate, ako oni vas predstave kao, ne znam, nasilnika Obradovića ili Radulovića kao histeričnog čoveka koji se svađa sa Sašom Jankovićem ili sa Šapićem, onda je to, ta negativna kampanja je bila tek prevršila meru. Znači, ne sporim, uslovi nisu bili fer ni u jednom momentu, pa ni u medijskom. Ali, nažalost, kod nas je ta nenormalnost postala normalna. Treba je menjati. Da, spomenuli ste, nismo prokomentarisali i ostali smo duži, nekom drugom prilikom bližimo se kraju emisije, rezultatu Dveri i DJB. Ali interesuje me još jedna stvar, kad smo kod parlamentarnih izbora, dakle budućih, Đilas su pitali i namerava danas na konferenciji, namerava li da pravi stranku, on je rekao još uvek ne zna, ali ono što zna to je da bi bilo važno da koalicija okupljena oko liste na beogradskim izborima ostane i dalje na okupu. Upravo je. Upravo je. Dobro, i evo, da zaključimo, dakle, sad negde na samom kraju. Jesu li beogradski izbori pokazali da je Srpska napredna stranka toliko jaka ili da dobija u nekom narednom periodu pravu opoziciju ili možda i jedno i drugo? Ne, ona je jaka i već sad je dobila konkurenciju. Da li će ta konkurencija da preraste naprednu stranku, da preuzme vlast, o tome reče. A ne samo da je bude opozicija, to je sad pitanje u rukama koalicije. Što se tiče napredne stranke, mnoge monopole koje je koristila morat će se odrekne zbog poglavlja 23 i 24. Znači, morat će se odrekne. Dakle, drugo... Dakle, govorimo o pregovorima sa Evropskom unijom oko Kosova i Metohije. Da, govorimo o standardima, takozvanim evropskim tekovima koje se moraju koristiti, unositi i u finansiranju. Dakle, po meni, ključna bitka sada koja treba da počne nije da treba uvek da bude negativna kampanja, je borba za promenu zakonodavstva u oblasti izbora, političkog organizovanja i finansiranja. Pre svega akcenat na borbu protiv korupcije i kriminala, koji je ušao i u izborni i predizborni proces. A time se vi onda poklapate s onim što je prioritet i strani, i da je glavni pritisak na putu ka Evropskoj uniji, upravo na toj tački. Ako se tu uključite
I druga stvar... Na kojoj je tačno tački? Borba protiv organizovanog kriminala i korupcije... A kako komentarišete onda da smo se našli na listi zemalja kao što je Jemen, na primjer, kao što je... Našli smo se, smo decenijski vredno radili da se tamo nađemo. U zadnjih 5 godina smo bili prvaci vojne i drugi snabdevanja i to je upravo pokazano. Nije bilo dovoljno nagovestija će to biti. Vi sad morate ponuditi narodu objašnjenje zašto je to tako, do detalje i kako ćete se izboriti. Ja ću vam reći na primjeru Kosova. Mi smo pravili taj izveštaj, monitoring unutrašnjeg dijaloga i skrenuli pažnju opoziciji da zaboravlja da se trenutno i na pitanju Kosova pozicionira za narednih 5 godina vlasti. Dakle, oni moraju sad na ovom pitanju i Kosovo da vrate u svoj spektar, ali na ovom pitanju borba protiv toga da budemo prvaci sveta u pranju novca i finansiranju terorizma. I onda odgovornost svi koji su u tom lancu. To ko iskoristi, taj će iskoračiti napred. Mislite li da će iko da odgovara za... Ne, da li će neko da odgovara, to se to mnogo komplikovani mehanizmi, jer na vrhu trgovine imamo mi ovog našeg prvaka koga Ujedinjene nacije, Tešić, Tošić, koga Ujedinjene nacije jure već 20 godina na svim listama, on i dalje putuje po Londonu, to je veliki novac i obaveštene službe su u igri, ali u političkom smislu prema građanima, da. Na tome je profitirao pokret 5 zvezdica. Znači, ja stalno političarima govorim, ima ono što se zvalo marš protiv mafije. To je promenilo političku scenu Italije kad je bila slična kao sadašnja politička scena Srbije. Gospodin Janjiću, hvala puno što ste bili gost televizije naše. Molim. Gledali ste Srbija Real. Ostanite dalje uz našu televiziju. Prijatno noći.